Ministar ekonomije zadovoljan je što se kod MMF-a izborio da oko milion penzionera dobije jednokratnu novčanu pomoć od po 5.000 dinara, ali je nezadovoljan što će plate i penzije biti odmrznute tek januara, a ne odmah, za šta se on zalagao tokom pregovora. Oni su prihvatili kao neko kompromisno rešenje da se plate i penzije odmrznu od 1. januara sledeće godine. Ja moram da kažem da ja nisam sa time sasvim zadovoljan, jer smatram da bi daleko bolje bilo da bude u oktobru, međutim, eto, mogu reći da bez obzira na pozitivnu ocenu, verovatno će neki drugi biti zadovoljni. Ja nisam sasvim zadovoljan, Srbija mora da daleko više obrati pažnju poboljšanju standarda stanovništva. Vreme će pokazati da MMF nije bio u pravu i da bi bilo bolje za našu ekonomiju i brže bi rasli da su me poslušali ovoga puta do kraja, ovako su me poslušali delimično. Ni prodaja akcija NIS-a neće bitno uticati na standard građana, jer je prema oceni ministra ekonomije cena akcija niska. Njegov savjet je da građani sačekaju sa prodajom akcija dok one ne dostignu realnu vrednost. Moj lični stav je da, kao što znate, taj aranžman je napravljen tako da je vrednost NIS-a podcenjena u aranžmanu koji je država napravila sa Rusima i da će sigurno vremenom cene akcija NIS-a rasti. Onaj ko ne mora da prodaje, moj savjet je da sačeka. Onaj ko kupuje, sad mu je najisplativije da kupi, jer ovo je buzašto zapravo cena. Ja verujem da je realna cena NIS-a makar 4-5 puta veća od ove koje je sada. Dinkić je u Vlasotincu potpisao ugovore o podsticanju investicija sa kompanijama Elrad i Fiorentino, koje će zaposliti još oko 110 radnika. On je sa ministarkom za nacionalni investicioni plan Vericom Kalanović obišao infrastrukturne radove na jugu Srbije. Sredstvima NIP-a i Evropske investicione banke u Leskovcu se trenutno radi najveći projekat putne infrastrukture u poslednjih 10 godina.